Kosmički fenomen nazvan plavi mesec koji se dešava večeras označava nešto što će se desiti sada ili nikada. Termin plavog meseca koristi se kada se u jednom mesecu dva puta na nebu prikaže pun mesec. Se sunce tatina. Evo ga! Ljudi! Ljudi, evo ga! Astrolozi objašnjavaju da se sada dešavaju prelomni događaji u našim životima i da će svi, a naročito političari, osetiti pritisak i nervozu. Možete da se neki će se preispitivati. Mnogi će misliti da su u centru teorija zavere. Za nas uvek potrebne neke monitoring misije, za nas uvek potrebna posmatranja. Drugi će se pak osjećati kao da su se nebesa sudarila da bi ih usporila, pa se može desiti da zapliću jezikom. Objavljeno je oko 60.000 ugovora o javnim nabavcima. A neki će biti suicidni. Imate pravo svo da me besite na Terazije, što se mene tiče. Astrolozi dalje tvrde da se sada dešavaju ljubavi moguće samo jednom u životu. Plavi mesec nam donosi i rešenje za mnoge probleme. A veruje se i da će predsednik države biti posebno inspirativan. Bez ikakve veze palo su mi skraćenice dve institucije na pamet, Narodna banka Srbije i Narodna biblioteka Srbije. Obe su MBS. Kažu da ne postoji savršeno vreme da se nešto uradi, ali ovaj trenutak je mnogo dobar. Neke prilike se dešavaju samo kada na nebo izađe plavi mesec. Uglavnom, ovaj trenutak se sprema još od 2012. godine i sada smo svi na pragu nečeg velikog.